U Srbiji se pred višim javnim tužilaštvima i specijalnim tužilaštvom u Beogradu na godišnjem nivou podnese od 30 do 35 krivičnih prijava za krivično delo trgovine ljudima. Više javno tužilaštvo u Subotici tokom godine zaprimi 3 do 4 prijave za ovo krivično delo. Prema rečima Branislava Rankova, zamenika višeg javnog tužioca i člana lokalnog tima za borbu protiv trgovine ljudima, u pitanju je isključivo seksualna eksploatacija. Imali smo ovoj godini jedan slučaj eksploatacije u vidu prosjačanja drugog lica, ali preko 90% su u pitanju predmeti gde je problematika seksualna eksploatacija. Pretpostavljamo onda da su žrtve u najvećem broju slučajeva žene. Jeste. U pitanju su isključivo žene, starosne dobi od 20 do 40 godina, ali mogu da kažem da sam imao i primjera da je žrtva trgovine ljudima su bila i maloletna lica. Čak imao sam i situaciju da je žrtva trgovine ljudima bila osoba mlađa od 14 godina. A ko su u tom slučaju trgovci ljudima? Da li neko ko je iz bliže okoline žrtve, kada je u pitanju maloletna i kada je u pitanju devojčica, ili je to organizovana kriminalna grupa? Da, tako je. U pitanju imali smo u jednom slučaju da je majka bila osoba koja je vrbovala svoju maloletnu ćerku, a ovo u ostalim slučaju to su ljudi iz, da tako kažem, kriminalnog miljeja, koje se bavili su se i u prošlosti različitim krivičnim delima, a u ovom slučaju trgovinima ljudima, a popularno što kaže se to u javnosti, oni se nazivaju makroime. Zbog čega je trgovina ljudima teško dokazivo krivično delo? Pa, jako je problem kod dokazivanja za krivično delo trgovine ljudima je činjenica da druga strana, znači imamo izvršioca krivičnog dela i ljudi koji su uključeni u celu tu organizaciju, jer to je napravljena određena mreža, oni vrše određeni pritisak. Mislim, i mi zato za krivično delo trgovine ljudima isključivo su to pritvorski predmeti. Znači, uhapsi se lice, nakon toga određuje se tom licu pritvor, baš iz tih razloga da se onemogući da izvršilac krivičnog dela vrši pritisak na žrtve trgovine ljudima u smislu toga da oni njega ne terete. Ali to nije dovoljno, jer znamo da to ima on svoje neke prijatelje, rođake, koji će koristi sva moguća sredstva da izvrše na nju pritisak da ona ne tereti okrivljenog. Međutim, tužilaštvo u svom radu, to je neki, da kažem, i stil ne samo mog rada, već i svih mojih kolega, mi insistiramo da se maltene istog dana, ako ne sledećeg dana, da se žrtve trgovine ljudima ispitaju u tužilaštvu. I ne samo to, već u saradnji naravno sa policijom u Subotici, sa Centrom za socijalni rad i naravno sa Centrom za zaštitu trgovine ljudima, čije je sedište u Beogradu, mi gledamo da preduzmemo sve moguće mere kako bi se žrtve trgovine ljudima zaštitili u smislu toga, u smislu njihove određene izolacije i smeštanje u sigurne kuće gde ne postoji mogućnost da njihovi prijatelji, mislim iz kriminalnog miljeja ili njihovi rođaci, vrše pritisak na žrtve u smislu toga da ne terete izvršioce. I to je ključni problem kod tog krivičnog dela, da jednostavno ne vrši se pritisak od strane druge strane, da one ne terete izvršioca krivičnog dela. I onda, u suštini, mi možemo da imamo uspeha u tim predmetima i mogu reći da stvarno u zadnjih nekih, neka moja okvirna procena, godinu i po do dve godine, imali smo 5 lica pravosnažno osuđenih za krivično delo trgovine ljudima. Te su za ovo krivično delo zapreteni izuzetno ozbiljne kazne. Kako se kreću? Pa, u suštini, za ovo delo je zaprećena kazna od 3 do 12 godina zatvora, ali ako je žrtva trgovine ljudima lice koje je mlađe, koje je maloletno lice, tu je zaprećena kazna od 5 do 15 godina. Naravno, imamo i druge kvalifikovane oblike. Ako je u pitanju, ako je žrtva trgovine ljudima, dete, ima, znači, ili ako je to delo izvršeno strane organizovane kriminalne grupe, znači, to su ti kvalifikovani oblici gde su zaprećene teže kazne. To su zaprećene kazne, a koje su one koje se najčešće izriču? Pa, najčešće se izriču kazne, mogu da kažem, za ovih 5 predmeta koji su pravosnažni i koji su bili u radu tužilaštva i višeg suda u Subotici. U pitanju su kazne u rasponu od 3 do 5 godine zatvora. Da li je dug taj proces, sudski proces, kada je u pitanju krivično delo trgovine ljudima?
Koliko on traje negde u proseku? Pa, ne mogu sad do neko okvirno da kažem koliko to traje postupak, ali suština je da od samog početka, od hapšenja izvršioca krivičnog dela, pa do pravosnažnosti presude, ukoliko je redovan postupak, sigurno prođe od 8 meseci do godinu dana. Ali ako je u pitanju sporazum priznanju krivice, kao što sam imao dva slučaja u zadnjih pola godine, to je naravno znatno brže se završavaju predmeti, jer dođe do zaključenja sporazuma između tužilaštva okrivljenog i branioca okrivljenog i nakon toga taj predmet ide, mi to kažemo, na verifikaciju pred viši sud da bi se donela presuda povodom sporazuma o priznanju krivice. Kakav je položaj žrtve u sudskom postupku? Pričali ste o tom segmentu kada se ona smešta u sigurnu kuću, prosto da na nju ne bi mogao da se vrši pritisak, ali koliko je zaštićena negde u samom sudskom postupku? Negde sam našla podatak da ona može da dobije i status zaštićenog svedoka. Jeste. Šta to podrazume? Pa, mi, da tako kažemo, pravilo je u radu tužilaštva da žrtve trgovine ljudima dobiju status posebno osetljivog svedoka. Ono što čini taj status, ono što je predviđeno u zakoniku o krivičnom postupku, je činjenica da to dajemo određene mogućnosti, posebno kada je predmet u fazi glavnog pretresa, da se žrtva trgovine ljudima ispituje putem videolinka. Drugim rečima, sudija, veće, tužilac i ostale stranke se nalaze u jednoj sudnici, a žrtva trgovine ljudima se nalazi u drugoj prostoriji. Na taj način hoćemo da isključimo svaku mogućnost njihovog kontakta u sudnici i eventualnog pritiska. Kakav pritisk? Verovatno nekim gestikulacijama, ko zna, mislim. Ali ono što ste i na početku ovog intervjua rekli, evidentan je pritisak ljudi iz tog miljeja na žrtve trgovine ljudima da se onemogući njihovo davanje iskaza u pravcu toga da terete okrivljene za izvršenje krivičnog dela. Da, jer inače sam postupak za samu žrtvu koja je prethodno preživela što šta dodatno negde mučenje i treba učiniti sve negde kako bi se ona zaštitila. Da, uglavnom su to situacije, kažemo, ovo su neko pravilo, osobe koje se bave prostitucijom ili su zavrbovane da se bave prostitucijom i u jednom momentu shvate tu situaciju i ne žele više da se bave time i oni to prenesu makro, što mi kažemo u formalnom smislu, izvršiocu krivičnog dela i onda kreću neverovatni pritisci. Mislim, to su takve situacije, takve priče, takve ljudske sudbine, da nekad ja kad uzimam iskaz od njih, onako zastanem u momentu, bez obzira na činjenicu što dugo već radim moj posao, da su to što je ujedno povezano i za njenu porodičnu situaciju, za njenu decu, za njenog supruga i sve ostalo, znate. Ali to je već neki uhodani sistem, oni se najčešće oglašavaju preko sajtova, novina, ali naravno pod firmom neke masaže i slično, ali iza toga se često krije prostitucija i sva ta prostitucija iza sebe ima ljude koji to organizuju. I u tome je razlika između krivičnog dela posredovanja u prostituciji, koja je takođe inkriminisana u našem krivičnom zakoniku, i krivičnog dela trgovine ljudima. Kod trgovine ljudima, naravno, mora da budu ispunjeni elementi u vidu primene sile, pretnje, održavanje odnosa zavisnosti od strane izvršioca prema žrtvi. Koliko se slučajeva trgovine ljudima otkrije u nekim drugim krivičnim postupcima? Da li ima takvih situacija? Pa, retko se to, ta situacija, ja nisam imao takvo iskustvo i nisu ni moje kolege, koliko se sećam, koji su pre mene to radile, jer jednostavno krivično delo je ozbiljno i tužilaštvo i zajedno sa policijom preduzima sve moguće radnje i neke posebne dokazne radnje kako bi mi došli do izvršioca i mreže trgovaca ljudima. Jer uglavnom zna javnost da iza tih nekih noćnih klubova sumnjivog profila se kriju tako neke stvari. I to je veliki problem. A posebno što žrtve trgovine ljudima vremenom propadaju kao ličnosti. Ono što se kaže kod nas u narodu, naglo ostare.
to govorim iz nekog mog iskustva, jer sam imao prilike da uzimam izjave, da ne kažem brojčano koliko je njih, i to se tačno vidi. U pitanju su osobe ne neke velike starosne dobe, a vidi se da vremenom od toga to je jednostavno psihička neka tortura i to teško ko može da izdrži u dugom periodu. Razgovarali smo već i sa drugim akterima koji učestvuju u borbi protiv trgovine ljudima o tome iz kakvih miljeja dolaze što žrtve, što trgovci, ali negde me interesuje kakvo je vaše iskustvo. Pa, uglavnom je u pitanju situacija da se osoba koja odluči se na takav korak dolazi iz nekog socijalnog miljeja koje su, kada su u pitanju, loše materijalne prilike. No, ima i drugih situacija da to je, ali i onda jednostavno osobe koje su izvršioci, da kažem na kraju, kako se to u javnosti nazivaju, makroj, oni su na neki način, po znacima navoda, i psiholozi, oni tačno znaju šta tim osobama treba. Znači, novac, oni ih tako suptilno dovode u odnos zavisnosti, oni im čak u startu, ja sam imao situacije, pozajme novac. Ali ono to vraćanje novca bude ne sa kamatom, već jednostavno izađe im na nos ta cela situacija što su ušli u to vrzino iz kola iz koga ne mogu nikako da izađu. I kakva je negde sudbina žrtava nakon što se završi proces? Pa, ono što Da li uspevaju da se vrate normalnom životu ili ste imali slučajeva da opet upadnu u taj začarani krug i u taj pakao trgovine ljudima i opet se negde nađu pred vama? Mi u toku trajanja krivičnog postupka prvo procenimo, naravno u saradnji i sa ostalim državnim organima koji su uključeni u radu tim predmetima, da li bi bilo dobro da se žrtva trgovine ljudima smesti u sigurnu kuću, koja je prva sigurna kuća najbliža Subotici u Somboru. Mi smo imali iskustvo da smo smeštali žrtve trgovine ljudima u sigurnu kuću nevladine organizacije Atina. Dalje, to je neka podrška državnih organa u toku trajanja krivičnog postupka i čak smo imali situaciju da je neka majka sa dvoje dece bila smeštena u objektu Atine. Ono što stvarno mogu da kažem da se Centar za zaštitu trgovine ljudima, oni pružaju podršku, mi smo u kontaktu u svakom predmetu, oni predavanja iskaza žrtve, pružuje psihološku podršku i daju neku pomoć u smislu da jednostavno vidi ta žrtva da nije ona samo ostavljena na cedilu i da jednostavno vidi i oseti jednu podršku državnih organa. Ovo sam sve ispričao da vidite jednu hronologiju, ali ono što mislim da predstavlja problem, ja sad ovo što kažem ne pričam da je ovo sad sve idealno, to je problem kasnije šta će raditi ta žrtva trgovine ljudima. I tu mislim da treba da se napravi neki mehanizam. To već prevazilazi kapacitete rada mog državnog organa i ostalih organa koji su bili uključeni u rad. Mislim da bi bilo dobro da se nađe neki modus da se zaposle ta lica. Sve žrtve trgovine ljudima na kraju iskaza kad daju tužilaštvu uvek kažu meni: hoću da prestanem sa ovim, hoću da se bavim nekim normalnim poslom, hoću da zasnujem porodicu, da imam normalni život, da ovo meni više ne treba u životu, ovo predstavlja pakao. Da li je to tako? Meni se predstavlja problem što ja, nakon završetka krivičnog postupka, dobijem informacije da su neke od žrtve trgovine ljudima opet nastavile sa prostitucijom. I zato vam govorim da bi to bilo dobro da se da neka podrška, da postoji neki program da nakon okončanja krivičnog postupka, gde su one bile hrabre, dale iskaze, teretili su izvršioce, da na neki način se njima pruži podrška, mislim, u materijalnom smislu, a šta je to najbitnije? Najbitnije je da ona dobije solidan posao i da može da funkcioniše i da zasnuje porodicu.